podržati stream, ima ono link u opisu preko Streamlabsa i na PayPal uplati. I to je to, meni doslovno dođe donacija, ja se zahvalim čovjeku i to je to. Ja sam tako skupio dosta novaca, znači za godinu dana sam zaradio preko 80.000 eura. Molim? Ma nema šanse. Od donacija? Ma nema šanse. To je nemoguće. Ma nema šanse. Ovo je kep, ovo nugato nema, brate, ovoliko. Nuni jebote nema ovoliko za godinu dana, ti lud. Ma ovo je, ovo od... Laku noć. Ovo...